Прецизност тешких ракетних система ТОС-1А Сонцепјук повецана је на метар на захтев снага за радијациону, хемиску и биолошку заштиту, саопштио је генерални директор научно-истраживачког института Сигнал, део холдинга системи високе прецизности, Владимир Пименов. Према његовим речима, холдинг се обратио компанији око стварања новог система оријентације, који може значајно да смањи време које ракетни систем проводи на борбеном положају. Naravno, ovo je povećalo preciznost rada na 1 metar, rekao je on za televiziju Zvezda, značajno je povećana proizvodnja raketa za sistem Iskander u okviru specijalne vojne operacije, izjavio je generalni projektant projektnog mašinskog biroa, deo sistema visoke preciznosti, Valerij Kašin. Rakete se proizvode u mnogo većim količinama nego prethodnih godina, istakao je Kašin. Generalni direktor holdinga Sistemi visoke preciznosti Oleg Rjezancev je, sa svoje strane, rekao da su rakete za sistem Iskander 9-723 modifikovane na osnovu iskustva iz zone specijalne vojne operacije. Kako je istakao, povećana je njihova preciznost u gađanju ciljeva,